Dobar dan. Ovdje izgleda kao da je noć, ali nije još uvijek dan uveliko. Hvala vam što ste se skupili u ovakvom broju i želio bih da vas pozdravim ispred svih organizacija koje su zaslužne što je se ovo desilo. Ispred Art Anime, našeg najboljeg i najpoznatijeg sajta za promociju književne fantastike. Ispred časopisa Maja, isto vodećeg kad je pitan žanarska književnost. Ispred Čarobne knjige, koja je izdavač ovog almanaka koji ovdje promovišemo danas, i ispred izdavač kuće Plato, koja nas je ugostila u stvarno sjajnom prostoru. E sad, naravno, organizacije kao takve, iza njih stoje ljudi, ali ja ne bih tu sad nešto pretjerano sve žive ovdje spomenuo bih samo jednog najvažnijeg čovjeka čije vizije i ideje smo mi ovdje gosti svi, a to je Dragoljub Ljubošanac, koji je osnivač festivala, koji je idejni tvorac, koji je urednik almanaha i ne znam više, stvarno dosta ovih. Tako da bih, suštini, draže će da vam kažem kako je nastao ovaj broj almanaha jer ga je on živeo sa njim danonoćno. Moram da kada svaki put ga kažem draže, on je učet rehabilitovan, draže će da vam kaže, ali kako je, jesno, kako je to izgledalo, tako da bih prvo njemu dao već. Eto, hvala Johnny Nikola na ovoj uvodnoj reči, na tome što si prihvatio ulogu domaćina. Zaista sam ti zahvalan na tome. Pa, književna fantastika je jedna publikacija koja je nastala na tragu onoga što već radim 10 godina ispred sajta posvećenog fantastičnoj književnosti Art Anime. I u tom smislu već i sledi neku koncepciju, dakle, pored priča, pored proznog dela, to su jedan bitan segment je posvećene se istici. Zatim ogledi, prikazi knjige itd. Ove godine, ovo je drugo izdanje almanaha, pre godinu dana smo objavili prvi broj i u ovom drugom broju smo pokušali da objedinimo sve one najvažnije stvari koje su se u međuvremenu dogodile, pre svega ovdje kod nas u Srbiji, pa onda i neke najznačajnije momente u svetu. Što se samog proznog dela, koji verujem da je jedan, ajde, ako nije najatraktivniji, jedan od dva najatraktivnija segmenta almanaha, kada je o tome reč, moram da kažem da su to neke stvari se dogodile pomalo nepredviđeno. Naime, moja ideja je bila da taj prozni segment sadrži dela najvažnijih autora fantastike u Srbiji, ali fantastike u nekom najširem smislu, pri čemu smo pozvali Davida Albaharija i Svetislava Gasaru kao predstavnike jednog mainstreama, dakle, glavno tokovske autore koji su trebali da osnaže izbor proze koji je trebalo da sadrži taj almanah. Međutim, onda smo pokušali paralelno sa tim da uradimo još jedan poduhvat, a to je da
privučemo pažnju na fantastičnu književnost pozivom raznim viđenim poznatim licima iz javnog i kulturnog života. Uputili smo poziv velikom broju ljudi i 15 autora se odazvalo tom pozivu. U datom momentu odlučili smo da, to je trebalo da bude jedan drugi projekat, međutim odlučili smo u datom momentu da bi možda bilo najbolje da se ta dela, dakle priče koje su napisane po pozivu na naš predlog od strane tih poznatih ličnosti, da se ipak pojave i u almanahu, jer je to možda i najbolji način da napravimo nekakvu značajniju promociju cijele ove naše priče. Na moje lično iznenađenje dobili smo jako dobre radove, dakle ljudi su se odazvali, ljudi su poznati po svom djelovanju u raznim drugim sferama, ne u literarnoj, mada se i time bave, onako za sebe, iz hobija, neko i na neki profesionalni način, ali uglavnom znači to su ljudi koji su poznati u drugim sferama i koji su prihvatili da učestvuju kod nas. Oni su nam poslali dosta dobre priče i mislim da će čitalci, budući čitalci almanaha, se uvjeriti sami u to. Recimo ovdje sa nama su dvojica od tih autora, ja im se zahvaljujem na prisustvu, na učešću u ovom almanahu i volio bih recimo da čujem njihovo mišljenje o fantastici, o značaju te vrste književnog stvaralaštva i uopšte o svom učešću u ovakvoj publikaciji. Evo, Dule. Dobro, znači ja bih sve da vas pozivim, moje ime je Dušan Veljković, kome ne znam, ja sam bio radiovoditelj i kao radiovoditelj i kao pisac kolumni po novinama sam pozvan ovdje da napišem jednu priču, a nema veze to što sam napisao 5 knjige, ja ipak ovdje gostujem kao poznata ličnost, ajde to da kažemo. Moj odnos prema fantastici je bio utoliko da sam ja jako puno čitao fantastiku kad sam bio klinac, pošto sam imao fantastičan život i fantastično detinjstvo i stalno mi je trebalo još, još, još i uvijek sam tražio neke nove dimenzije i nalazio sam ih u čitanju, naročito u Polarisovoj biblioteci i još nekim knjigama. Filip K. Dick je prosto čovjek na kome sam odrastao i njegova knjiga Tecite suze moje, reče policajac, mi je onako, prvi put sam se nekako prelomio da fantastika može da bude svakome pristupačna, a ne samo nekom užem krugu ljudi, što svi i u mainstream medijima i u komercijalnim izdavačnim kućama hoće da prihvate. Dakle, ono stalno sužavaju prostor fantastici, a umjesto da ga šire, umjesto da razvijaju ljudima maštu, pošto je to jedan od divnih načina da provedete vreme sami sa sobom da pišete fantastične priče. Ja sam se rado odazvao, ja u mojim knjigama, kad imam interakciju sa publikom, ja imam možda fantastične snove, to su samo segmenti neki u romanima, međutim ovo je ono kraj fantastična priča, pošto prvo sam imao otklon kad su mi rekli da napišem naučnu fantastičnu priču, jer ja s naukom stvarno veze nemam i ono kao, ali sam srećan zato što sam čitao fantastiku kao klinac, znao da postoji naučna fantastika i da postoji fantastika i onda sam ja u ovoj almanah bacio jednu svoju priču koja ceo život sam želao da odletim, ne znam, na Mars, ali ja sam sad odletio u ovom almanahu na Uran i kao nadam se da će svi ljudima svidjeti to što sam napisao, to je neko moje ludilo, jer ja volim, iskoristio sam taj tu slobodu koju može ta fantastika da nese, da napišem neku svoju priču, tako mi kole. Naravno, ja sam imao pitanje jedno u vezi sa tim. Dobro. Moram da te prekidam. Pošto smo išli na tvoju priču, sad smo negdje sveze. U priči se naime dvoje naučnika na vrlo bitnom putovanju na Uran, Detroit. Kako se zna, jeste. Dvoje naučnika u jednoj maloj svemirskoj letelici na jednom dosta dugom putovanju, potpuno odletnju, u prvi put u životu, na raznoraznim opijatima i stvaraju poeziju i seksualne radnje i svašta nešto. I da sam te pitan, da li je to utopija? Da li je to pitanje nade za spasku šansu upravo u takvim nekim malim svemirskim letelicama, a distopija ono sve o čemu živimo, ili je to pitanje suočavanja sa strahovima
Nema tu straha, to je samo uživanje u nekom ono, delu života koji niko od nas nikada neće doživjeti ili niko od nas ne može da ode iz drogena na Ural. Međutim, nisu toliko oni... Kako to misliš, otkud znam? Pa ne, nisu oni toliko, ne bih volio da... Ne, oni su malo se pecnuli sa drogom, sa strane, međutim, ono kao ta sam ambijent u kome su oni, to je svemirskoj letelici, gde su upućeni jedan na druga, njih ovaj, tera u neku, ajde da kažem, ludilo, ali ne, ja to ludilo, to je fantastika. Dakle, tu sam ja pokušao da nađem tu fantastiku u tome što niko od nas nikada to neće doživjeti, niko od nas nikada neće ići sa prelepom vibom ili flerovim frajerom na Uran, nikada od nas neće doći do toga dva naročnika, pa potpuno utopija. Zato kažem ti, ja sam ono odgovorio na poziv da napišem fantastičnu priču i ja ne mogu drugačije fantastiku da zamislim sem onoga što u svojih 50 godina stalno u nekoj potaji želim. To je za mene fantastika. Dobro, ovaj... Znaš zašto dobro ljudi ne idu na Uran? Ne znam da pa... Ne potrebi ne idu na Uran. Misliš da dobro svi na zemlji. Pa dobro, evo već kad si ti se dograbio, kako se... Koši pa na koši. Si dojte mi i ovim, ja sam. Ovo je stvar jedna, da kažem, grupa ovde se skupila neformalna, nepouznanih pripovedača. Ne znaš ko je nepouznaniji od njih. Tako da ja bih zamolio da ništa ne verujete, što kažu. A čekaj, aplauz za prvog govornika ništa. Je da, aplauz za prvog govornika. Ne, ja bih stvarno ovo da vi pročitate ovu priču, bez obzira na sve, ako me neko pozna ili ne, bez obzira na moje knjige, mislim da je ovo nešto što sam najbolje uradio u životu. Ali zaista, zato što je kratko. Nisam imao muku da pišem knjigu, nisam imao muku da ja sad vratim mir neki slatko, nego je kratko, slatko i to je neka mašta. I pričam je buk sam shvatio, je apsolutno jedina stvar žanrovska koju ste na kresiđu. Od prilike. Da, jesu, pa jedina žanrovska. Ja stalno idem ono, uz žanr, ali nikad ne uđem u žanr. Prvi put sam sad ovaj uten od strane vas i ono, mnoga moja velika zadovoljstva, stvarno se radim što je ovaj. I mi se radimo. Aca je ovde s nama, Aca je dugogodišnji obožavatelj, pratilac, ljubitelj, a nešto mi se čini uskoro i autor, fantastični. Vidjet ću to, da. Kao da je počeo sve više da, kako se zove, da koketira sa pisanjem. Skupljao iskustvo četvrt veka, pa onda rešio da se razmah. Ili to nije da koketerija, možda to već ovde. A možda. Ja moram da priznam u stvari da sam bio prilično iznenađen. Prvo je dotični gospodin Bora povukao nogu po pitanju mog angažmana u ovoj knjizi, a onda je usledio telefonski poziv dotičnog sa leve strane. Zdravo, ovde je Draža, onda ja postavljam dobro srpskom običaju i kažem podnos Bože Čiča Dražo, sve u svetlu one rehabilitacije, da ko zna šta se vadi iza brega. I to je otprilike bilo dovoljno da me nagovore na, ajde da tako kažem, te literarni iskorak. Mislim, ja moram priznati cijelo života, pišem poeziju na engleskom, nešto malo na srpskom, ali prozna dela mi uopšte nisu bila jača strana, možda nisu još uvek, ne znam, kako ćemo saznati u nekom sledećem periodu. Međutim, ja moram da kažem da sam zahvalan obojici, što su me naterali da razmišljam prozno, iz prostog razloga što je to sad odjednom izrodilo neke nove ideje. Te nove ideje će se možda oploditi u nekom sledećem periodu, opet kažem, ali interesantna stvar u cijeloj priči je da je meni ova kratka priča izašla onako u dahu. Ja opet priznajem da... Pa da, ali ja opet priznajem da ja većinu stvari radim u dahu, korekcije naravno su korekcije, ali ono glavno nastaje odjednom i toliko se brzo desilo da prosto nije bilo razloga da ne ponudim baš tu priču koja je eto prva izletala. E sad, ja naravno neću pričati o literarnoj vrednosti toga, to je besmisleno i dalje mislim da autor ne treba da priča o tome jer je to prosto način izražavanja tog nekog koje je napisao i da kritika mora da bude nezavisna od samog autora. Ali moram priznati da sam opet negde prilično ponosan na to što sam uspeo da prevaziđem tu barijeru između poezije i proze. E sad, opet kažem, vidjet ćemo dokle će to dugurati u sledećem periodu, ali o tom potom. Dakle, još jednom hvala vam na
na onome što se kaže inicijalne kapiste koje je pogurala sve to, da. Pa ćemo vidjeti opet. Sad razmišljam, slušam njega što priča, slušao sam tebe malo pre. Mislim da je ovo herojski poduhvat u ovo vreme raditi. Mi smo ceo život, gospodin pored mene i ja, mislim da smo mi ceo život bili tu na ivici nekih buntovnika, pa kao malo se smirimo, malo krenemo, pa onda nas zdravlje nagrade, da malo ukočimo. Ali ovo je fantastičan poduhvat, zato što je fantastika, naravno, ali je ono potpuno genijalno. Ja sam uvijek učestvovao u tim nekim kreiranja nekih novih stvari, počeoši od radija, televizije i tako dalje, novina. I ja sam razmišljam ko još 2015. godine ima hrabrost da objavi fantastiku i ko još ima 2015. godine moć da animira toliki broj ljudi da pišu fantastiku. Sad u trenutku kad nam se svaki minut života broji ili kad svaki minut života naplaćujemo, mi smo svi rado našli vreme i ovo je ono fenomenalno kao naša vežba za mozak. Ovo je vraćanje ono ljudskog nam, najiskrenije to mislim. Mislim da je ovo stvarno herojski poduhvat. Ne, ja sam kažem ti, ja ne bih razmišljao komercijalno, pošto sam nažalost u tim vodama. I ovo je za mene fantastično, zaista. Ne, uopšte nije herojski, to je bilo stvari vrlo jednostavno. Svi u redakciji veruju fantastiku. I samo smo na ovom poseli, ja sam rekao, ljudi, ovo će se provati 10.000. I svi smo to poverovali. Tako da kažem, nije najednostavno. Čovjek je strahovito ubedljiv. Ne, ja bih volio, ja bih iskreno volio da ti te prodaš, kada ti prodala Čarnog knjiga 10.000 primjeraka, ja te vodim na more. Ali sebe, ali u Hamburg. Pa ja verujem u fantastiku, tako da lepo ćemo se praviti. Pa to ti kažem, ja što ne znam da pričamo na mnogu fantastike ili realnosti, ali fantastike i... E, primetim zbog toga, vrlo zgodan sam uvod, da pitam Aco, a ti je napisao klasičnu horror priču? Pa pazi, ne bih ja to nazvao klasična horror priča, pita mene Tešić pre neki dan, o čemu ti se radi o priči? I ja mu kažem ovako, to je epsko-mitološko-erotski horor. Čovjek onako padne i kaže, pa trebalo mi je 6 romana da napišem nešto slično, tebi 4 strane, ano ne. Ne, po formi je. Po formi je kao klasičan roman, klasičan priča koja nas izmešta u momentu iz potpuno životne situacije, prizemne, rekao bih, situacije. Da si izmešta u tu jednu užasnu situaciju. Moje pitanje tebi u stvari jeste, da li ti sad, kao sa ovim iskustvom, jel da, napisanja, misliš da je to neophodno? Misliš da mi moramo da prizemljimo čitaoce, da ga priljubimo našim svetom, da bismo gledali neki drugi, ili misliš da je moguće graditi kule od mladine? Evo, odlično pitanje... Ne, ti dušo. E, pridružava se. Gospodin Dušica, kako? Drago mi je, da sam upozorio. Biće ovdje još pitanje. Se vratimo mi na ovo pitanje. Odlično pitanje. Pa pazi, više svojan odgovor. Ajde ovako, kad me pitaš za moj odnos prema fantastici, znaš, kad kažeš da je nešto fantastično, meni su fantastični recimo Puškin i Čajkovski. Ali, kad zagrebeš malo po Puškinu i Čajkovskom, ti nađeš elemente fantastike. Sad, da li je to mitološka fantastika, epska fantastika ili neka treća fantastika, to je drugo pitanje. Moje lično mišljenje je da su elementi fantastike u stvari ono od čega je satkan svakodnevni život. Koliko će ko to prepoznati na prvu loptu, to je sad individualna stvar. Ali, vratit ću se sad na moju priču. Ja sam tu negde... bar mislim, zagrebao po onome što ja negde volim da nazovem potpražno sećanje. To je ono što je mitološki sadržaj koji je deo negde nas samih, na kom nivou, da li će neko to nazvati genetski nivo, neko će opet kažem, ja lično više volim taj izraz potpražno nivo, to je individualno potpražno, da, prakti ovdje negde, pa samo treba da preći. Prosto ne mora nužno da se ogoli sve, ali nigde ne nalazim da je loše ni ako nekome treba baš i da se nacrta. U krajnjoj liniji, recimo avangardna književnost i ona koju ćemo nazvati, ajde, visoka književnost, nisu razumljive svima. Neka pojašnjenja su neophodne, neka nisu, ali u krajnjoj liniji, ako hoćemo da dopremo do čitaoca, moramo se osloniti na njegov lični senzibilitet i na njegov odnos prema tome. Neko će prepoznati
lepotu strukture rečenice, neko će prepoznati nešto sasvim peto, ali u krajnjoj instanci dolazimo do toga da je uspešno ono što nailazi na reakciju. Da, pa pitam te zato što si se odabrao se da pišeš u žanru koji se uglavnom oslanja na stvarnost. I stvarnost i dalje kreće, za razliku od klasične fantastike, epske ili naučne fantastike, koja od starta pravi neku svoju stvarnost. Pa, a opet se, da kažem, temelji na našoj. Ja lično mislim da je to sve jako isprepletano i da neke stvari koje će naučnici nazvati metafizikom su vrlo realne. Naravno, ne možemo svi da završavamo PMF. Budi vremno. Da aplauz molim. Kusite, došli ste. Ne sam se uplašio, rekao... Evo da sam vas našao. Pa da, malo smo se naučeni. Da, malo ste sakrili. Sakrili smo se, dole jeste. Prvo moram da vas pitam odakle ta želja, ja nisam ni sa Dražom ni pričao o tome kako su došli do vas, kako mi odakle ideja da vas pozovu i vaša, da kažem, spremnost da prihvatite fantastičnu priču. Dražo, pa ćeš da ti reći malo. Ja moram da se nadovežem na onu priču što je već spomenuo. Pričao je Dule Nedeljković kada je dobio uopšte naš poziv. Zapravo, ideja za tu zbirku priča poznatih zvezda zapravo naše javne scene i kulturne, ideju za to je zapravo predstavio Mladen Milosavljević, koji nije ovde sa nama večeras, ali iz opravdanih razloga. To je njegova ideja i kada mi je spomenuo da bi recimo bilo zgodno da eto, napravimo jedan takav projekat, ja sam se onako u prvom trenutku saglasio. Baš iz tog razloga što se postavlja pitanje kako natjerati te ljude koji su pretrpani svakojakim obavezama, kako ih postaći da se uopšte upuste u jedan takav u jednu takvu akciju pisanja priče, pogotovo za one autore koji, recimo, možda se nikada nisu ni okušali u toj vrsti umetnosti. Ali u nekom narednom momentu, otprilike, to je sve odlučeno u toku jedne kafe, ipak sam uvideo da tu možda, tu u svakom slučaju ima potencijala, ali da bi možda bilo zgodno i pokušati sa tim. I onda smo se dali u akciju. Mladi Milosavljević je nosilac celog tog poduhvata i on je načinio najviše kontakata, pridobio je najviše ljudi od ovih koje imamo priliku sada ovde da čitamo, između ostalog i gospođu Dušicu Dragarac. Evo, ja ću sad da bi prepustim mikrofon da čujemo recimo od nje kako je ti izgledala, kako je ona doživjela taj poziv i da li je uopšte zadovoljena ovakvim jednim izdanjem na kraju. Pa ništa, ukratko, Mladen je kriv za sve, očigledno, bar za ovo ovde, za ovaj prozni deo ovde. Mladen mi se javio i pretpostavljam da je imao u rukama knjigu koja je izašla u novembru i odatle, verovatno, ideja, da, i pitanje da li imam nešto. Ja sam se setila nekih pričica koje sam davno nešto napisala, dala sam mu nekih desetak, vi ste napravili taj neki izbor, ova vam se najviše dopala, s tim što je trebalo preraditi je. Pošto ja to naravno... Što ste vi uspešno radili? Pa, da, mislim, ja sam malo to poradila, ne bog zna šta i ne znam koliko, i eto, to je to. Da, moram reći da nije slučajno da je Dušica
izabrana i da je da nije slučajno da je ona napisala već tu knjigu kao na filmu, tako. Da. Koja jeste autobiografska, ali se vidi nekako ista. Isto kao što se vidi i u ovoj priči. Dušica je ovde neki, ajde da kažem, u ovoj priči, ja sam bar to doživio kao neki tragalac sa izgubljenim snovima tvoje generacije ili svih generacija. I ono što sam ja ostavio da pitam jeste da li je priča nastala iz čiste melankolije za neki drugim vremenima ili je tu jedna ozbiljnija stvar u pitanju, naime da je u pitanju osuda ovog vremena. Priča je napisana kao i ove ostale dosta davno, tako da nije mogla da sudi o ovom vremenu sada i mislim da ne sadrži nikakvu osudu, sadrži u stvari jednu poentu i ideju iza koje stojim, a to je da postoje neke prave vrednosti, da postoje snovi, nisu samo snovi, ti snovi su ponekad u stvari nešto što zaista vredi uraditi u životu i iza čega vredi stati u životu. I to je suština ovog susreta, mislim, to je te priče. Dakle, Dušić lik inače počinje da se druži ponovo sa svojim najboljim prijateljem iz detinjstva i rane mladosti. I u jednom momentu otkriva da se on druži u stvari sa duhom, jel da? Da se druži sa sobom samim ili da se druži sa nekim čovjekom kakav je on hteo da bude. A nije postao i nije onda odlučuje da menja stvari. Pa, eto, u moje priči se to tako završava. Da, to kažem, ne na samo melankolije, nego i delatna priča. Jeste, u moje priči se to tako završava, da li je to baš realno, ne znam, to mi je ni bitno. Ali tako je i završeno, niste rekli da je uspeo ili nije. Da, ali u svakom slučaju on je odlučio da nešto promeni u svom životu. I to, boga mi, je temeljno. Jeste, što se redko dešava. Sledeći nepouzdani primer. Ja sam ovdje celu ekipu, pa sad ste i vi ušli u to, pa je najavio kao nepouzdane pripovedače, odnosno da se nikom ovdje nije verovati. Pa što svi pišu neki izmašnje. Tu nam je, da kažemo, za sad jedini pravi pisac. Uš. Jedan prijatelj ti koji baš da, baš se vezi spisa. Možda sam najveći po gabaritu, ali to je jedino. Da, to pravi pisat. Tebe sam teo biti, ti si isto napisao jednu onako, pomalo jezovitu, a pomalo i melanholičnu priču. U svakom slučaju prilično suptilnu. Ja sam teo da te pitam, nekako očajnje prirodno stanje pisca. Pisac u kukure za koje ne zadovoljam, jer ako nije, onda čemu sve to. Ali, da li ti u stvari uopšte fantastiku doživljavaš kao taj vapaj za nemogućim, taj, kako nije rekla, pevanje iz lanaca, da li je to ta želja da neću ovako, hoću sad da izmislim ovo? Pa, zapravo možda cela književnost može tako da se gleda, da ti ne moraš da uzmeš fantastiku kao nešto što je to. A ako gledamo fantastiku, ovo što je Dušan Veljković na početku pomenuo, je li šta je za njega fantastika, to bi bilo to na neki način, onako u nekom megalomanskijem smislu. A za mene, ja sam pokušao zapravo kada je bilo jasno da će se pojaviti drugi broj almanaha, i znajući šta Draža otprilike želi, kako to treba da izgleda, ja sam zapravo pokušao baš da napišem nekakvu naučno-fantastičnu priču, što inače zapravo retko radim i nisam siguran ni da baš znam da uradim. I na kraju, ono što sam, čini mi se, uspeo da uradim jeste da ta priča ima taj naučno-fantastični osnovni element. Ali na kraju opet ispala neka moja priča standardno. Tako da nisam uspeo potpuno u tome što sam hteo, odnosno ispao je nekakav amalgam tih stvari, onoga što sam hteo posebno za ovo da uradim i onoga što radim inače. A to, da završim, šta si mi pitao, znaš, da li je to nekakav vapaj, pa i u ovoj priči taj vapaj postoji, samo on je sveden na nekakav mikrosvet.
na međuljudski odnos, na... Kako se da je sledeće pitanje, da li to onda u tom smislu može bude i posle Bosne Trkona, međuljudna književnost? Ne volim baš tu reč, odnosno ja izgleda je ja pogrešno tumačim, zato što je... Da, pa angažovano u smislu da se bavi realnošću i... Pa, to po meni bi to trebalo da bude savršena stvar, jeli? Da ti koristiš fantastični element bez kog priča ili bilo što što pišeš ne bi moglo da funkcioniše, a da zapravo pričaš o nekim sitnim i običnim svakodnevnim stvarima, odnosno da spojiš nešto ne svakidašnje sa svakodnevnim. I taj spoj, na kraju krajeva sam pokušao u ovoj priči da napravim, jer ona se dešava u budućnosti, to je nekakva bliska budućnost, mogla bi sutra da se desi, i postoji taj rat nekakav koji zapravo možemo da zamislimo veoma lako. I to je ono što je čini fantastično, to je element fantastike osnovni, jeli? Priča je pomerana u neko vreme koje nije sadašnje i postoji taj element fantastike. Međutim, priča nije napisana zbog njega, on je tu da posluži da bi se reklo nešto drugo zapravo. Meni se čini da kad to neko uspe da uradi kako treba, da to onda, to je priča kako ja želim da čitam, pa onda valjda tako želim i da napišem. Ne znam da li sam odgovorio na pitanje. Pa, odgovorio si kako ti kada. Ne, ali si me odostao kada sam ličio da pitam jednu drugu stvar, Dušicu i Acu. Naime, Dušicu možda prvo mesto jer se ona, sad čini mi se prvi put oprobala u fantastičnu zemlju. U nečem što je, da li je to otežavajući ili olakšavajući? Naime, da li je lakše iskoristiti neki nadrealni moment da se kaže nešto što se želi, ili je to, ili je upravo u tome muka, da li je to glavolomka? Kako se sad izmestiti iz ovog sveta? Da li ste lako napisali priču? Pa ja mogu samo da kažem da sve što radim nije muka, jer da se mučim toliko ja to ne bi radila, mislim da, ovaj neki jezik koji, mislim, radim i druge stvari, imam i druge stvari i nekako sam došla, ne baš od juče, jel? Do nekog svog jezika i žaljenja, kako ja želim u stvari da pričam neke stvari i šta u stvari želim. Želim na neki način i stojim iza toga pa onda to pokušavam i da uradim. A to je da postoji ta neka druga stvarnost, alternativna stvarnost, neka introspektivna, unutrašnja, kakva god, jel? Stvarnost kao potpuno ravnopravna ovoj takozvanoj realnosti i stvarnosti koju mi živimo kao svaki dan. Znači, stoje tvrd, kad se udari, mene noga boli, mislim. Ali isto tako postoje stvari o koje se udarite, noga vas ne zaboli, ali vas zaboli zato mozak, duša i ko zna šta. Znači, to je isto jedna validna, relevantna stvarnost kao i ovo. To je meni vrlo blisko. Imam neke rukopise, imam i sad trenutno završavam i radim na jednom. I ono što me živo zanima, a to će biti pitanje za vas, to će biti pitanje za vas, da li i vas to možda zanima, pa da, ko zna možda, zato što još uvek, pošto do sad, evo ovo je izašla ova pričica, napisala sam tu knjigu, jel? Ali do sad jednostavno ovo nisam proverila, znači, ono što mi je potrebno, to je da proverim koliko i kako komunicira u stvari to što ja radim. Jasno. A ti si već, možda ne kao autor, ali kao uživalac svakako uronjen duboko u svijet fantastike, ali svejedno. I si pretpostavljam da je tebe lakše da razmišljaš na taj način, ali svejedno, da sad da pred praznim si listom, hoćeš nešto da kažeš. Da li ti je lakše da izmišljaš neke stvari ili da ih trpiš iz života? Odgovorit ću ti kontra pitanjem. Otkud tebi ideja da ja uopšte živim u ovoj stvarnosti? Pa, čini mi se da vidiš. To je jedno od obličaja. Znaš, ja duboko verujem u ono što je Tesla davno rekao, a to je kad počnemo da na naučnim osnovama objašnjavamo metafizičke pojave, da ćemo onda odjednom odskočiti više nego u prethodnih 1000 godina.
Ja negde zaista nalazim da možda to i objašnjava celu tu gungulu oko fantastike i ovog onoga. Odakle nama uopšte ideje, odakle nama sve ono o čemu razmišljamo, a nije striktno vezano za pojave koje su fizičke i tu su oko nas, ono što se kaže na puškomet, nije na puškomet, nego na dodir. Prosto taj unutrašnji svet imaginacije i unutrašnji svet lične spoznaje je nešto što egal egzistira sa fizičkim pojavama. Prema tome, meni nije problem da se izrazim i na ovaj i na onaj način, ali ako mi pitaš šta više volim, zaista više volim da negde, bar misalno, egzistiram u nekom svetu gde neće neko drugi da mi nameće ograničenja koje se kose sa zdravim razumom. Ako sam ja, to što ne pouzdanje pripovedanje. Sad mi se čini da je negde Goran stigao. Da sam ja dobro sanja. Ajde, daj se tolicu. Ajde, pomenuo sam Teslu, dođe sad do vama. Da. Čekaj, se Slobodno je značajan moment. Svoj lič, neopravno je tako. Što oni ga prozivaju ovako? Aplauz za ovu kućinu. Još je celo škole. Pozdrav svima. Gorane, ti si ovde za više stvari. Znači, kao prvo, ti si autor. S tobom započinje ova zbirka i to rekao bih neslučajno. I autor i pisac, ali i, da kažem, jedan od, to je ne jedan od, nego najpojmniji nastavljač tradicije zbirke fantastičnih priča. I kao tako ti izgleda na kanalu, nekog se to kasnije. Tebe sam sad htio da pitam ovo teže, da neće se izvući tako lako kao. Kako se zove, pošto ovde radimo almanah knjižene fantastike. Pa sam ja, u stvari, htio da kažem da si ti među osnovu i to predan hroničar novih stvari. Htio sam ti pitati jedno tehnološko pitanje. Ako se složimo, ajde da se složimo, vjerojatno ima ljudi koji će se neće složiti, da je nekada priča sa fantastikom u širem krugu ljudi započela na dva kolosa, nekada kolosa, negde sa Tolkienom i sa njegovom Sagom, s jedne strane, s druge strane sa Asimovim i sa njegovim sagama. Ako to posmatramo kao borbu, zašto ne, možda neke strane posmatramo kao borbu, u sadašnje vreme, ko je pobedio, da li su pobedili roboti, kiborzi i ovi su pobedila patuljci, vile i mitske biće. Šta je tu sada aktualnije? Patuljci roboti. Prvo ne znam da li je potreban ovaj mikrofon. Ne, meni nije. Ovo što vidim da ti pričaš bez mikrofona, ako mogu i ja, mislim mnogo mi je lakše. Ja mislim da su pobedili patuljci, jelenjaci, vile, orci itd. Sudeći makar po popularnosti filmova i po serijama koje svi vole da gledaju, dakle, Igra prestola, Gospoda Prstenom i tako dalje, a vidimo to i po prisustvu epske fantastike u domaćoj književnosti koje sve veće, sve zastupljenje. Ja moram da se prisetim jednog momenta kad sam sam pokušao da se bavim epskom fantastikom, to je bilo davne 86-7. Kada sam napisao svoju novelu Točak, koju sam veoma naslonio na tada dosta nepoznat sistem RPG igranja Dungeons & Dragons. I sa velikim zadovoljstvom sam napisao tu novelu i poslao je Siriusu, posle svoje prve povijene priče Poklon s neba. Jedan sam dobio odgovor od Siriusu da ta priča nije za njih. Iz nekoliko razloga, jedan je taj što je to bila novela, dakle 70 i nešto kartica, bilo je predugo. A drugo, u to vreme, prosto Sirius nije uopšte imao taj osjećaj, taj špurius za epsku fantastiku i oni su mi toplo preporučili, pošto je novela bila jako zabavna,
da joj dupliram obim i da objavim to kao zasebnu knjigu. Sada ja to nisam uradio, ja sam napisao nastavak kao roman i tako dalje, ali to je bilo moje iskustvo sa ovaj, epskom fantastikom i sa ovaj, svim tim divnim fantastičnim svetovima ovaj, koji su bili nekako integrisani i sjedinjeni u sistemu Dungeons & Dragons i ja sam tu prepoznavao i Conana i Gospodara Prstenova i razne druge svetove u Sulevoj liniji i tako dalje. I ovaj, eto, to je bila ta neka moja mladalačka ljuga. Ja sad vidim sa zadovoljstvom ovaj, velikim da naša publika, verovatno na tom talasu popularnosti i sveta, prihvata i domaću epsku fantastiku, tu osnovno mislim na serijale Kosingas i Pernu Hroničar, dakle to su ipak romani koji se štampaju u nekoliko hiljada primeraka i ovaj, rasprodaju se, mi koji se bavimo, nažalost, izdavaštvom, znamo šta to znači. Dakle, očigledno postoji publika za to koja je gladna ne samo Tolkienove epske fantastike ili Howardove, već i domaćih takvih dela koji su naslonjeni na ili crkve svoju inspiraciju ili slovenske mitologije. Dakle, nešto autohtono naše domaće ovdje postojeće i ja to pozdravljam i evo, baš sam u prilici ovog vikenda da pomenem upravo te knjige u Motoru gde se održava njihov godišnji festival Belog Jože posvećen divovima. Pa sam onda imao vreme muke da pronađem uopšte u srpskoj književnosti motiv divova, osim onih prilično, ajde kažem, alegorično prikazanih divova u srpskim narodnim pripovetima, teško je uopšte naći u srpskoj književnosti taj motiv, ali evo, ovi momci su nam osvetlili obraz. Pored njih i Petar Meselđija koji je objavio u Americi knjigu o džinovima sa svojim ilustracijama i ona bi trebala u izdanju Sistem komiksa da se pojavi ovde. Evo da se pozove, možda se lepo pozoveš na ono što ja tvrdim godinama su Kelti Srbi i onda celu ono priču o divovima na Irskom ostrvu lepo prineseš. Ja sam se na to pozvao još 1994. kad sam pisao ove novele Gubile duše. Evo ta keltska veza je... Čekaj, ali dobro, ti si sada ispričao jednu lepu priču o kojoj je donekle istinita, ali šta ćemo sa američkim napadom zboka? Šta ćemo sa ovim klinicima koji hrle na Iron Mana, na X-Menove, na super heroje i da biće, da li možda oni odnose prelogu u njih. Sad si ti prešao na domen stripa i filma, ja sam govorio o književnosti. Da, pa govorio sam o fantastici, kao tako, da. Pa dobro, ali znači moramo razlikovati Iron Man i Avengers i tako dalje, to je dakle, franšiza Marvel komiksa, isto kao što je Batman DC-a i Superman. I naravno da su to popularni filmovi onoliko ili još više koliko su popularni stripovi. Tu se sad nastavljamo sledeću temu koju ja stipim. Zivio, mogu samo jednu malu digresiju. Tu se u stvari postavlja pitanje. Otkud Thor u toj priči? Dakle, da li je Captain America isto toliko mitsko biće koliko i Thor? Ako jeste, onda su ono, babe, žabe, lončići i sve ostalo. Pa nije isto. Mislim, pa zato kažem. Ja ga tako ne... Pa pridružaj različite mitologije, ali jesu mitske biće. A te može, može publika nešto da kaže. Naravno. Ima razlike između mita i bajse. Intelektualci na zapadu, jer malo digli nivo onome čemu pišu, baveći se superherojima, su rekli da je to mitologija, da je to ne znam šta. Ne, mitologija. Dakle, mitologija, a ne bajkologija. Mitologija je oblast u koju veruju stanovnici. Grčka mitologija nesporno je bila svoja. Možemo mi sad da verujemo da po njurškim oblakodelima idu ljudi u njurškim modelima i odmah se sretnu viruse i ne znam šta rada. Dakle, to nije mitologija. Jeste, ali kad pogledaš ovaj kad njih koji su sve sa ovo nereći, to kad uđe pogrešno nešto, kako kad se kaže pežurativno, kaže se pejorativno, ali kad uđe pežurativno, to je možda izbaciti. Dakle, nije mitologija, bajkologija, ako baš hoćete ekologiju, ali to su bajke. Moderne, urbane, šta god, crtane, pisane, ali to su bajke. A mitovi su i ne verujemo njih. Ja sam u stvari htio da se naslonim, zato sam spomenuo Amerikanci, htio sam da se nastavim sa stripom kao nastavljačem, legitimnim nastavljačem fantastike, odnosno grafičke novele koje se isto tako sad već pojavljuju kao umetnička dela ne samo vizualnog, nego i književnog tipa. Vidim da gledaš opet tu mene. Pa, ajde, ali samo prvo moram da se nalazim na ono što je gospodin Ivkov primetio.
jeste, ali ne možemo očekivati da po Njujorku se muvaju mali ljudi gore koji se penju, skapću i tako dalje, vise po američkim zastavnim jagovima, ali koliko je to ušlo u popularnu svest, ja imam jednu potpuno nevjerovatnu ilustraciju, svojevremeno sam bio u prilici da u Hamburgu posetim najveći muzej mini železnice. I sad to je zaista frapantno i izuzetno dobro izgleda, oni imaju ceo onaj sistem za kontrolu saobraćaja kao na velikim železnicama, sve digitalizovane i tako dalje, i razni su ti miljeji. Između ostalog postoji i New York kao tema i oni nisu se zadovoljili samo time da prave minijaturne zgrade i železnice, nego su pravili i pojedine scene iza prozora u tim zgradama i na jednoj od tih zgrada ja sam video Spider-Mana, kako se obračunava sa nekim zločincima, vidio sam na jednom drugom mestu braću Blues i tako dalje. Prema tome, znači, mitologi. Mislim da je moć popularne te kulture prodire u sve pore. Prema tome, neka su to bajke, ali to su bajke koje su deo nečega što je sad već svima nama upisano. A to nam sustavite Tora u Juru. To je istotavanje. Dakle, ne pravimo... Nije to saj Tora, ima ovaj Tora. Ne, ima ovaj Pelo, pusti to. Grafičke novele. Hajde sad da se vratimo na staru terminološku raspravu. Šta sam sad ja hteo samo da kažem, da li, i ne moram da se terminološki, nego samo sam hteo da te pitam za tvoje mišljenje, da li grafičke novele pospešuju priču o književnoj fantastici ili da se odlače od nje? Neosporno da. Šta god. Mislim, da li postoji da se stalno od mašte traži da se povlači pred slikama i da sad kao grafička novela zauzima jedan prostor koji bi trebalo pripada knjigama, gdje bi mi trebali da zamislimo sve to, međutim mi sad imamo knjigu pa još i nacrtanu. I sad su književnici uveđeni zbog toga ili čak ugroženi, što su scenaristi uzeti. Kažem, sad će mi sad morati svi da radimo. Notorna je činjenica da je Neil Gaiman dobio 1993. čini mi se svetsku nagradu za fantastičnu književnost, ali ne za priču, nego za scenariju, za strip. Dakle, za jednu epizodu Sandmana i iz one sveske Zemlja snova. I to Sam letnje noći, tako da direktno inspirisan Šekspirom. I sad, pošto je ta nagrada dodeljena zapravo za strip, to je izazvalo izuzetni odijum kod ovih drugih konkurenata koji su bili čisti pisci, koji su imali svoje priče ili novele u kandidaturi. I onda se digla cela halabuka, ali ta nagrada je dodeljena i to je definitivno dokaz da je Gaiman je tu samo simbol, ima mnogo kvalitetnih strip scenarista, odnosno oni koji rade te grafičke novele. Dakle, on je simbol za to da je taj medij definitivno stupio do ove književnosti. Jer on ne samo što pripoveda priču, onako kako pisci to rade u ostalom, na engleskom jeziku je scenarista isto što je pisac, dakle, ista reč se koristi, writer. Kod nas se pravi ta razlika, iz nekog razloga, ja ne bih ulazio u to, ali recimo u Americi i filmski scenarista i strip scenarista su writers, baš kao i pisci književnosti. Prema tome, grafičke novele su stekle taj ugled, naravno imaju i zbog čega, zbog Alana Moora, zbog Neila Gaimana i svih tih autora. Mi smo u Novom Sadu razgovarali o mediju stripa i o tome koliko se ona, ali poredili smo ga preoslovno sa filmom i govorili smo o tome da, za razliku od filma, strip ipak traži interaktivno od čitalca da učestvuje u njemu, jer između dva kvadrata se dešava nešto što i nije prikazano, za razliku od filma gde mogu biti prikazani kadrovi u celini i onda, naravno, čitalac stripa ili grafičke novele treba da zamisli ono što se nalazi unutra, između ta dva kadra, baš kao što i čitalac rečenice u proznom delu treba da zamisli nešto što se dešava između dva pasusa, tako da ta paralela može da se vuče. A kad sam pomenuo terminološku raspravu, ja sam bio odavno protiv termina grafička novela, zato što sam smatrao da je on preuzet nekritički iz engleskog jezika. Ja sam odavno bio za termin crtani romani, jer ja sam odrastao uz crtane romane
Ove, to se tako zvalo, to su bile sveske, uglavnom westerni i tako dalje, ali se to zvalo crtani romani, a kad prevedemo graphic novel, to jeste crtani roman. Ne. Zašto je to ispalo grafička novela, pitaj Boga. Ozbiljnije zvuči, ne znam kome, ali izdavači su smatrali da, da je bolje tako da se, da se ove, to nazove i eto sad su svi prihvatili taj naziv, pa ajde. Tako se moram ja. To je isto zašto se Medijapan ploče zove Medijapan. Pisala Made in Japan, ali... I zašto se, ne znam, delovi ani kreveta sa strane zovu Bedside. To su Bedsides. A, da, da. Moram pitati, moram isto pitanje postaviti Darko. Naime, Darko je isto pisac i, kako su, i to jeste vrlo zanimljiva stvar. Da li, da li sebe možda zamisliš kao, nekog pisac i znači nešto da ste to vreme smiješali? Da li ti smatraš da to davanje slike čitalacu, da li ga pocenjuje ili mu pospešuje? E pa to jesu različiti medijumi, Tako da ni proces rada na jednom i na drugom nije potpuno isti, naravno. Upravo zbog toga postoji taj vizualni segment koji u knjizi priče ne postoji. Tako da ne može baš tako direktno da se uporedi ni rad na tome. Ono što mogu da se nadovežem na ovo što je Goran pričao, a to je da grafičke novele ili crtani romani, drugo su bili stripovi pre 50 godina ili pre skoro 100 godina ili kad je to kretalo, drugo su crtani romani, grafičke novele, sad sam izbunio sam ove, razmišljam šta ću da upotrebi. Drugo je to danas, jednostavno danas sa zanatske strane je to ipak na mnogo višem nivou, tako da ljudi koji pišu grafičke romane danas su zapravo veoma dobri pisci, neki od njih pišu i obične romane, jeli, gde možda, ajde, navikli smo da cenimo književnost kroz tu formu, pa onda možda i dalje lakše možemo da procenimo ko je dobar, ko nije, kroz čistu prozu, jeli. Vidimo da su to ljudi od talenta i zanata. I to onda se osjeća i u grafičkim romanima. Tako da to je sve uznapredovalo, to jeste nekakav format koji će možda, koji već sada, ali koji jeste, kome je budućnost svjetla, čini mi se. Zašto on, čini mi se, odlično spaja naše interesovanje i naše mogućnosti u današnje vreme, jel'i? Ti dobiješ nekakav bogat sadržaj koji udara na nekoliko čula, da tako kažem, a ne zahteva previše vremena i brzo može da se sažvaće, da tako kažem. A kvalitet mu je velik. Tako da, siguran sam da to ne umanjuje. Znači, to je kao pitanje da li ilustrator ili slikar, da li njega onda umanjuje ako on sad uzme da radi strip. Znači, da li pisca umanjuje... Ne, to je druga, nije to ista stvar. Ne meri se to, sad radio sam velike slike, a sad radim male slike. Pa, dobro, jasno, razumijem vas. Ali, u stvari, vas dvojica ste bili samo predigli da bi Dražić postao jako teško pitanje. Naime, Dražić, sve bilo ovde. Da li bi ti uzeo u obzir da u jedan almanah književne fantastike uvrstiš strip? Kao, mislim, ne već upadne na pamet, nego da pitamo na ovo kako bi rekao, njemu. Pa što da ne, ako je već Neil Gaiman mogao da dobije jednu značajnu književnu nagradu za svoje postignuće, za svoje ostvarenje, zašto da ne pokušamo, recimo, i sa našim autorima, a među našim piscima, scenaristima, itekako ima onih koji su sposobni kadri da iznesu jedan takav poduhvat na odgovarajući način. Znači, prosto bi da kažemo književnu fantastiku bez ovoga? Pa, zašto da ne, ako odgovara kvalitetom, zašto da ne? Smo kod Draže, ja sam nešto dopisao, pripremio nekako moju, da kažem, završno reč, ali nekako je to, da sprem ovog Draže u prvom pasu se vidi ništa. Ja stvarno moram da pročitam, Gospodin Dragoljub je u svojoj reči urednika napisao prvi, da kažem, pasus, posle kojeg ne moram mnogo toga da se kažem. Kaže Dragoljub Grošanac, novi broj almanaha književna fantastika, nastavljamo da doprinosimo uklanjanju istrajnih predrasuda obrasti književnog stvaralaštva nastavog iz ljubavi prema začudnom, drugačijem, onostranom, neobičavajućem.
nepravedno podcenjivanje tog vida književnosti mogu bi se okarakterisati širom težnjom ka oštrom razdvajanju fantastičnog i stvarnosnog. Međutim, upravo su fantastično i stvarnosno u neprestanom životnom kolopletu. Ako nikako drugačije, onda u onom osnovnom i neporecivom obliku u kome se smenjaju snovi i java. I to zanemariti znači unapred poreći čitavu jednu dimenziju ljudskog iskustva. Fantastika je sastavni deo ljudskog bića, a ne razdvojiv je deo književnosti. Doslovno od njenih prapočetaka do današnjih dana. Ja bih najprej publike još nešto želim da pitam, možda slobodno. Evo, ja ovo ja bih htio prvo da izrazim zaista komplimente za ovaj projekat. Ja sam ga vidio pre nedelju dana pročitao i već sam i napravio neki prikaz, ne znači što to i tako. Znači, želo bih da izrazim komplimente za naslovnu stranicu, vrlo dobra je sadržaj, vrlo dobar, priče su vrlo dobre, zanimljivo je, može ovako ili onako, ali hteo bih da kažem nešto što nisam hteo u vezi prvog broja, prvog almanaha, zbog toga što, ajde, prvi mačić je se u vodu bacio, ali zašto tako očajne ilustracije? A one srozavaju po meni nivo priča, mnoge su početničke, diletantske, kič, sve ono za šta optužuju barovsku knježenost, može da se vidi unutra, nažalost, osim par ilustracija Saše Arsenića. Ovo ostalo ispod svakog nivoa. To mislim da spušta vizuelno unutrašnji deo na nivo osrednjih fanzina, prelovljeno je lepo, sve u redu. E sad, možda ja nisam u pravu, ali volio bih da znam da li je to po nekim prijateljskim linijama, fandomskim, ne znam. Jednostavno, eto, to mi je pitanje, zašto te ilustracije? To je teško pitanje. Prvenstveno moramo da znamo, da budemo svesni uslova u kojima radimo, budžeta koji posjedujemo za jedno ovako izdanje. Onda ih izbaciti. Što kvariti ovako dobar sadržaj? Pa dobro, to je... Pa mislim da nisu baš u toj meri loše ilustracije. Ilustracije su, po mojoj nekoj proceni, bile sasvim okej. Međutim, ja nisam iz te oblasti, ja zaista ne mogu da protivurečim i da govorim kako su izvrsne ilustracije. To jednostavno nije moja oblast i prepustio sam i kolegama da načine svoju procenu i neke ilustracije su izuzete, nisu sve objavljene koje smo imali u planu da objavimo, ali jednostavno to su uslovi u kojima funkcionišemo. Mora da se zna da i za svih projekata za kojih stoji Art Anima. Ne postoje nekakva udruženja, ne postoje fondovi, ne postoje sve na dobroj volji mojih... Ne, mislim da bi bilo najpogrešnije ne objaviti. Apsolutno se ne slažem sa time da treba ne objaviti, mislim da treba objaviti u ovom obliku sada, a vidjet ćemo, možda će se steći na osnovu ovih izdanja, na osnovu prvog i drugog broja, možda će se steći uslovi za kvalitetni rad na trećem broju. To nije škola, ovo je akademsko izdanje, vi ne smete da budete škola za početnike, bilo bi fanzin kada biste vidjeli, ja ne znam, ljudi možda nisu vidjeli. To je po meni velik. Dobro, ali ima neko s publike nešto? Evo, ja mogu da radim ekspertizu početaka treće generacije i početak ovih momaka. Priča su ozbiljne. Samo ako mogu da... Da, ajde. Dve stvari. Termin, grafička novela je u stvari dokaz samo da je Boban Knežević, koga neki zovu mali srpski fantastik, u stvari je ponekad i zločinac srpske fantastike, fizički jači nego Goran Skrobanje i Zoran Stefanović zajedno. I to je samo zato bilo 2006. Pati nam opravljeno. Ne znam da li si primetio dok je Darko pričao, on je čini se uzeo najbolje iz oba sveta i on je sve vreme govorio o grafičkim romanima. Znači, činjenica je da prosto mi Bobana nismo mogli nadvladati kad je Beli put onako žestoko krenuo u jednom momentu i terminološki to se zapatilo, ali reći ću to. I Darko bih samo rekao jednu stvar, pošto sam ja malo stabilizu, što znači malo filmski scenarist i dramaturg, a opet pišem i za stripove i prozu, ja moram da naglasim da u većini slučajeva veliki stripski scenaristi su bolji od
većine velikih književnika, da pre 100 godina film je bio jedna prilično tupava umetnost tek u početnom duhovnom i estetskom razvoju, strip je već bio superioran. I to ne vekovima, nego hiljadama godina. To je vreme Winsora McKaya, Brinkley-a i slično. Tako da, prosto u trećem spomenijem u 21. veku, Aca je to i pomenuo, duh ide kuda mu se hoće. Tako da, vrlo lako su sad sve te granice između elitnog popularnog, akademskog i narodskog nadiđena. Evo, recimo, Goran je divan primer da iz nečega što je popularna kultura, on stremi, čak i onome što piše, ne samo onome što predaje, stremi ka nečemu što je elitno. Ja sam ti pre neki dan usmeno rekao za tvoj najnoviji roman. Prosto, ovo je vreme integralnog duha i mislim da je ovo jedno lepo neuzorano polje. I ne treba se opterećivati više, a naročito ne treba kuditi stripsku scenaristiku. Nisam siguran da se to što si ti rekao kosi s onim što sam ja rekao zapravo se možda nadovezuje ili tako nešto. Bilo mi lakše da kažem ovo nego da stavim konjsku glavu u krevet. Da, ako neko ima nešto da se nadoveže, ako imate nešto da prigovorite, to zadržite za sebe. Slobodno, neko može da kažete nešto slobodno. U suprotnom, hvala vam puno što ste bili. Nadam se da ćemo se još puno družiti. Ali nismo još završili. Joli, pita. Gde je Dušan Nedeljković? Patiša. Kod njega. To može da pitati. U njegovo ime odgovori. Šta? Pa napisao je neki roman gde neki ljudi idu na neku planetu, Uranus. Priču. A to, ne. I tu neki tamo duvaju i piju i pačkaju se, tako? Ješ. Da. Da li znam da je savjest porno pisat dobio tu priču? Čekaj, savjest? Porno da, naravno da postoje. Mnogi nema. Da li može postoje? Ako je ovo bežanje u fantastiku... Bilo bi me premalo tih stepnica i scena. Ali je to bežanje u fantastiku da moramo... Stane pisaca, pomalo kukavički. Naime, sad god nesme nešto otvoreno da stane i da kaže i da lupi šakom od sto, on počne matara o nekim metrima i o nekim fantazijama, snovima, gledovima i ostalome. Ja sam rekao da si to najpogledali pripovedači, nemoj ti krivo. To kažu i za ljude sa bradom, da kriju nešto. Ne možemo sad, očigledno umjesto Duleta, Duleta moram to da... U sljedećem filmu prevedu na srpski koje pesme za deski. Ne. Dobro, to... Dobro, to sam možda, ne znam, možda šesto broje, recimo, ajde sad. Na kraju ove promocije imamo jednu jako važnu stvar da uradimo, da dodelimo nagradu čovjeku koji je jedan od najzaslužnijih za promociju ove vrste književnosti na našim prostorima. Reč je o višestruko talentovanom čovjeku koji je razbacan na sve strane. Znači, čovjeku koji je višestruko prisutan na našoj fantastičnoj sceni i kao prevodilac, i kao pisac, i kao urednik, i konačno kao izdavač u poslednjih nekoliko godina. I u raznim fantastičnim ambijentima. Naravno, i u raznim fantastičnim ambijentima. I na tim poljima postiže izuzetne domete za ove naše prilike, neverovatne praktično. I zahvaljujući čemu uspeva da promoviše na najadekvatniji način ovu vrstu književnosti, te bi mu to delio nagradu drugu po redu, jel tako? Prvi laureat ove nagrade je bio Zoran Živković prošle godine, a ove godine, ono pitanje godine, čestitam. Posle ovih narodnih reči, koji su bolje da živi znam.
To jeste bio cilj. Pa dobro, ne. Prosto moram da kažem da on bi volio da ova nagrada zaista postane tradicionalna. Prošle godine je dr. Zoran Živković bio dobitnik. Ove godine sam ja, možda je trebalo da bude neko drugi, ali eto, ne znam zašto su se organizatori odlučili baš za mene. Bilo bi da niko ne stane. Bilo bi dobro da i za 10 godina i za 15 godina da ova nagrada se dodeljuje i dalje u kontinuitetu, jer bi to značilo da imamo među nama ljude koji su spremni, koji imaju dovoljno energije i snage da promovišu fantastičnu književnost, jer njoj zaista promocija treba. Dakle, i ne samo književnosti, ali pogotovo književnosti zbog svega onoga što je prati kroz dugi niz godina i decenija u našoj kritici, sad čini se da je to malo popustilo, jer nove generacije kritičara u krajnjoj liniji su rasle u sve ono uz što smo rasli i mi, dakle uz popularnu kulturu koja mnogo toga crpi iz naučno-fantastične književnosti i verujem da će ta recepcija fantastične književnosti prosto u jednom trenutku da se niveliše, da postane isto ono što je i recepcija svake druge književnosti i to je ono čemu mi težimo već proteklih 30 godina ili više, od kada smo počeli da se bavimo ovim poslom. Zbog toga meni je ova nagrada izuzetno važna i ja ponavljam, nadam se da će biti još mnogo, mnogo dobitnih izmena. Hvala vam što ste došli da prisustvujete ovome i ostaje to sramota. Ne mogu reći, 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 ne mogu reći,